Danas je naš pajdašima rođendan. Fićo, ten Fićo, Cofi, ten Citroen, kako god hoćete. Da, slavi rođendan i za sad još nemamo poklon za njega, ali radimo na tome. Ne znam jel se sjećate, ali ovo je jedan od poklona koje sam ja dobio od njih. Imam ovdje jednu od mojih najgorih slika ikad, naravno ljubičasta boja, natpis Simp i Donatella. Nije moglo gore, iskreno. Tako da ćemo ovaj put pikriti ja Fić iz kombat neku majčicu. Fić mi ovdje poslao par primjera što bi mogli ići na majicu i fakat su dobre, glavo Fić ću pikriti ja. Imam ovdje Happy Birthday 28. i roza i ljubičasta pozadina. I ovdje imamo dana drgađija. S tim da ovo vjerojatno nećemo koristit, ali ću si ja nju lijepo spremit. Znači kad van pogledat izgleda tak lijepo, al kiša lije neće stat. Budi dobro. Hajde vidimo se. Kiša pada. Ok, van je najveći pljusak ove godine, a ja se naravno opet žurim. Uglavnom da skratim priču, Fić i ja prvo idemo u arenu kupit još neke dodatne poklončiće za Fiću. I onda se idemo naš s njim i snimit njegovu reakciju. Našao sam jednu stvar. Da vidim. Naj. Pa jazovac. Jazovac. Jako jazovac. I onda zauzimaš teritorije, kužiš, ratujete jedni protiv drugih. A slično koji i ovaj katan. Evo ovo smo uzeli Fići. Hoćemo je računom staviti da zna koliko treba vratit par. Da. Kupili smo Fići najbolji poklon ikad, ali doslovno, znači najskuplji poklon ikad izdvojen za jednog od pajdaša. Nadamo se da će nam Fiću bar platit ćevape, ako ne plati onda očekujemo kino, ako ništa ne plati onda zadržavamo poklon i ja i Fića igramo u autu, sami. Ovdje imamo majčicu, ali ovo 28, kad će svaki godine ima 28. Da. A gle, bar ima tu malo ljubičastog i ovdje isto, ovo je najbitnije. Ali kak si to iskato, doslovno zašto se zeleno vidi iznad oka? Tamo je, gle ga, čeka. Čeka gore, stani tu. Stani tu, Fićo. Čekaj. Kećemo prvi ili samo prvi ili? Samo prvi za sad. Znači imaš jedan poklon od nas tri koji ćeš dobiti sad. Ne, od nas dva, od meni i njega. Dobro. Ili imaš još jedan, malo bolji. Ili loši, dosta ovisi bolji. Kak gledaš. Od nas četiri. Kaj da mu radim s tim? Ali ne, sam sakri, samo kreni s druge strane. Znači ovo će gledat na majice. Mi smo tražili M, pošto si ti malo veći deško, ali taj njihov M je malo drugi M, drugačiji M. Malo veći. Tako da, to nismo mi krivi, to te nismo namjerno sjebali, ovo ostalo možda jesmo. Evo, okreni se i žmiri. Evo ga. Okej, okay, možeš. Wow, crna majica. Thanks, neći. Crna majica. Ajde, okreni. Vidi tu crna majica. Ajde, okreni. Da dobiš svoju boju. Ajde. Nice. Čuje kako ti lijepo iskato oko očiju. Vidim, ali krivog mi je dao, dao mi je svog. A da si ti dao oružje tvoje? Kaj di oružje? Štap. Di? Da lijevo ga. Nisam ga iskušio, ja nisam znao da si. Ovo? Ja nisam znao. To je što jako metla neka. Opet 28. Pa da. Svaki do 28. Dobro. Sljedeći ću dobiti kasnije. Sve to dođe na Fića. Drugi će ti biti možda malo bolji. A će biti možda malo bolji kako te kone. Dobro. Sve boje se pašu unutra. Sve, da. I... Baš je najdraže, očito. Ne. Aj, Fić, čapi, ovo je poklon, nosi ga. Ne gledaj, Fiću. Ste skinuli cipele, jebemo sunce. Kaži. Ja sad znaš kaj je? Kaj bi znao? pogodi kaj je. Aj. Ako pogodiš, damo ti još jedan tako. Ne. Kaj je rizik? Ne. Ne. Kaj dva rizika, ne. A di je drugi rizik? Crni bomboni, crni monsterčić i patrica. 20% popusta. Ne, to je da znaš koliko dubiš. To Reši, Fićo. Sad moramo naučiti kako se igra. Aj baš. Da nije bilo Klara, da bi bio katan. Ja ne bi imali paralo. Da. Ja možda unutra nešto drugo? Jel, kako to ogromno? Da! Kako to ogromno? Kaki su ti zadnji ugođaj danas, brvici? Moji? Da. Pa moji su više od očekivanog, ako ćemo iskreno. Više od očekivanog? Da, tebi. Od 1 do 10. Ajmo cijeli rođendan. Rođendan cijeli dan 6. Cijeli dan, a od kad smo mi došli?
nekih 8. Da nije kiša padala, realno. Da nema ovog, bilo bi... Ovo moj. Je, ovo moj. Jebote, kaj zmaz.